I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli svi u moj novi video. Danas ljudima igramo Tower of Hell, ljudi, znači nisam sasvim nekako ovo igrica, znači bukvalno znate svi uvod, VIP servers, kind of setting, meant to skip around, da, server, znam, Tower of Mystery je bolji, ali nisam sasvim koliko je ovo. Zapravo, teško krećemo od nuba pa do pro. Inače, znam da igram i u pro dobro. Samo ako se skoncentrišete, ljudi moji, znači ovo je prelako igra. Znači, mnogo vas mrzi igru, ali nemate razlog da je mrzite. Bukvalno samo trebate da se potrudite oko toga i bukvalno, znači, igrat ćete kao haker. Znači, verujte mi, bukvalno, evo, Pro Towers. Okej, mi ćemo ljudi početi od Noob Tower. Jer ona, početak je videa, razumete, znači je video. Au. Noob Tower ne bi trebao da bude nešto nikako predirano, ne? Osim, ali kako da skočimo? Možda bolje s ove strane. Ali kako, ljudi moji? Verovatno ste vi vidjeli, da, ume da animira ljudi. Stvarno ume da animira, znači, jeste stvarno ume da uzme 5 godina života, tako da, moramo skočiti, mora. To hvala. Ali ne! Ma daj! Dobro, trebala bi uskoro nama napravljati. Za 3 minuta. Dobro. Ljudi moji, približava se more, znači bit ću jako, smijem se. Vrem da kupim, znači bukvalno... Ajde skači! Ljudi moji, evo ga. Pogledajte šta se gore ima. Respekt za onog ko je pravio, ali... Treba i za nas igrače malo da bude respekt. Pošto pogledaj šta je ovo. Skači! Ljudi moji, dobro je. Gdje ćemo sad? Nema šanse, ali ljudi, nije fair! Brate, nije fair! Dobro, aj neću tako da se ljutim uskoro. Vidite kako se zove, imaju je lol. Već mi je ova igrica uzela 3 godine života, tako da... Ali se napravio novi account, ne znam stvarno ništa, znači moje drugarice ništa, znači njima je bio običan Roblox, sve su mogli lepo da igraju i meni nešto propao. Sad vi kažete, to je Ana, šta pričaš gluposti, kao, pa nije, meni se nešto desilo posebno, ne znam ni ja. Nešto mi izlazilo za Roblox obaveštenja, Bog zna, znači da sam bila hakovana. Ali molimo Boga, da nisam! Tako da... A šta je ovo? Kao da nam bude lakše, znači ne znam što poenta, na YouTube svi ovo koriste. Ovo. Šta je to? Ne razumem. Ali... Dalje, idemo. Nema šanse da dostanemo. Evo već. Još nekako se tamo. A šta se ti ubrzavaš? Pravi se, ovo se pravi najpametnije. Kako? Pogledajte ovo bilo. Kako si ti prešla ovo?
Au! Da, znači ovako. Ljudi, evo, pauzirala sam, znači, nova je staza. Znači, bukvalno svi znate da Tower of Mystery. Postoji ono za... minute dok sledeće staze. Au! Onda možete da me pogrešno razumete. Ono da čekate za... Joj, da su ove prave najpametnije igrice. Bro. Ono, bro. Ljudi moji, ne odustajem dok ne pređem jednu ovu, znači bit će bukvalno respekt. Gore nikad nisam uspjela. Tower of Mystery ili Tower of Jump sigurno bolje od Tower of Hell. Ovo je bukvalno kao da sam došla, ljudi moji, osjećam se kao da sam došla u pakao i bukvalno na đavo nas tera da bukvalno ovo radi. Vidi mi svi ljudi kao neko what the hell. Bukvalno what the hell kako se mu prelazi. Ljudi moji, znači, ali kako? To nikad ne uspem, ljudi. Da ne kažem šta od igrice Snap. What Snap? Why? Što to? Ama! Pro Tower. Ima šanse, ljudima. Vidite, je ova stigla. I ovi igrači mogu nekad malo da smetaju. Da, nekad. Evo ga, ljudi. A ne može! Ali uporno! Znači, postoji mera dokle u Robloxu može da se skoči. Pogledajte. Znači, nije fair. A svi se kreću kao da su se usrali, znači. I ja, brate, bukvalno go neki čiča gliša, znači, zašto? Ama daj! Ma daj! Evo, ja se žalim ovdje da je teško. Ako neko ovdje uopšte razume iz Srbije. A da ovdje mi krenemo, ljudi moji. Znači, za mene nema ljudi, ne spasa. Znači, ovo je nevjerovatno. Znači, ovo 10 godina života nije. Uskratilo! Svi koji igrate Roblox znate za Tower of Hell, sigurno sam ljudi moji, svi onda znate za Tower of Hell, znači i stariji i mlađi bukvalno. Ova igrica mi ide na dnevni slom, znači ja ću dobiti srčani udar, ljudi moji, znači Svi su maksimum stigli do ovog crvenog, ali brate, pogledajte da sam. Ja ne mogu ovo da pređem, ljudi. Nema teorije.
I moj zaista napišem stupid game. Samo da sam način niko igra. Ako neko slučajno ne zna engleski uči nemački. Ljudi, šta sam ljudi? Oh my god. Ljudi moji, okej. Znači ja se plašim ovdje da zgođu. Šta bude nek bude? Evo, ljudi. Oh my god, no! Brate! Brate! Nema šanse! A nije fair! Nije fair! Ma džabe me boli me uvo što piše crvenim brojevima. Joj, ljudi. Dosta mi je. Žalim se kako god je pravio ovu igricu, čekajte. No good game. No good, nije dobra igra. This game is very vidite novi server ljudi. Ok, ovo izgleda lakše. Oooo! Shop. Sanja i 100 ovih. Ja tek sakupila 2, ma nemoj. Ovo samo radim zbog kanala u životu ne bih htjela to ostaviti. Ljudi, evo sad mi kreće mi, ide mi sad dobro. Okej, please, no! Programer nek vidi što sam napisala, znači želim da... Oooo! Kako ne boli lijepo? A kuda sada? Da. Okej. Cool. Crkla je. Okej. Nemoj i ja da sada crkam. Zabavno ljudi! Ljudi, zabavno da ljubi častak da stigne. Ljudi moji, ovdje završavamo video, znači nema zrazne više, znači ja sam umrla, bukvalno, evo ja, ako mene neko vidi, ja sam sad u grobu, znači, u grobu sam, znači, tako da, ljudi moji, prijatno, znači, a šta ti gledaš? Znači, bukvalno, ćao, znači, danas ste smajli, jeste, morate da stavite, znači, morate stavite crveno srce, ljubičasto srce i crveno srce, znači, da znam da ste do kraja odgledali, tako da ljudi moji, prijatno, znači, moj god, znači...